Mi smo radili za englesku kompaniju HealthShare. Naši menadžerski Corinne Joy su nas jako brzo, znači za 2 sata su došli i rekli da se spakujemo. Koristili smo bolnicu Al-Hadru koju smo i radili. Direktor Suhejli bio sam je dao ceo 5. sprat da se smestimo, tako da smo totalno bili bezbedni od svega. Rečeno samo da se ne izlazi uveče na ulicu i u stvari se uopšte ne izlazi na ulicu. Jeste, bilo mnogo i bilo i mrtvih i ranjenih pucnja. Pa situacija će, ja mislim, tek da bude još gora nego što je sad. Nismo ništa toliko primetili, samo je bila velika gužva na aerodromu. Mnogo smo teško ušli u avion. Tamo gde mi živimo nije se ništa dešavalo tako loše, oni su proslavljali i bili su radosni, ali drugim delovima možda grada razbijali su nešto, radili su svašta.